Živim u jednoj pesmi koja treba da izađe kao nekada sam bio mladi reper, a sad sam samo tankard. Imaš taj trip, matori, da više da nisi ostareo? Nisam ubio dete u sebi, ako me to još pita. Ja bi mogao da napišem pesmu za Čolu. Ali sad pitanje. Da li je Čola spreman to da otpeva? Znaš si Čolu koji kaže ono kao varim granje, pucam po panturi. Varim granje. Varim granje, pucam na pandure. Može, dodi kurve me jure. Kurve jure, na. Pale mu pantalone, guzičetina, seva, brate, ceo klub gleda njegovu guzicu i tad je došlo obezbeđenje, brate. I samo ga uvatili i izneli ga napolje, Vidi, ovaj je bio fazono, odnose mi ortaka. Buckast podcast. Ćao svima, dobrodošli u još jedan Buckast podcast. Kao što vidite, ja sam danas u Legolize majici, što bi trebalo da znači da volim Lego kocke, što nije tačno, i da sam za Legalize vutricu, pa pretpostavit ćemo da jesam, ali to je zato što nam je danas u gostima Bvana! Imam pitanje odmah već. Zar ne bi trebalo piše Legolize, brate, ako je već Lego? Vidiš da, ja sam bio u fazonu da piše Legolize, u stvari piše Legolize. Ne, piše Legalize. Ne, brate, fali ti jedno O, brate. Ali je, brate, Lego slovima. Šta sad? Okej, samo kažem. Ljuti Luni je opasan Luni. Ukoliko ne znate ko je Luni, ja sam Luni, a ovo preko puta mene je Kojot i nas dvojica smo Buckast podcast. Ako nas prvi put gledate, molio bih vas da ostavljate komentare, da uplatite pare na naš Patreon zato što smo sirotinja i da bismo mogli da dovodimo ovakve divne ljude kao što je Bvana. Jeste. Ja sam bukvalno zadovoljan, ja imam u sebi taj... Što će vam pare za mene, brate, meni ništa niste dali. Pa daćemo ti posle. Ne, to je zato što nam niko... Smiri se, debeli, rekao sam ti, ja sam igrač, ali ja se ne igram tako. Niko nam nije uplatio Patreon, zato si došao za džabe, u stvari, tako da to je to. Tako je. Mada ću se ja ogrebati. Brate, evo, platit ću ja, brate. Dao sam ti sok od jabuke. Jeste. Gledaj kako ga obradovao. Gledaj kako ga obradovao sok od jabuke. Mnogo volim jabuku, brate. U svakom slučaju... Evo, ali vuče na šljivu, brate. Neobičan je taj sok, možda je neki off-brand. Koja hemija, brate? Htio sam da kažem, pretpostavljam da svi koji slušaju rap znaju da je Bvana reper i da je trenutno aktuelan na beogradskoj klubskoj sceni sa svojim džezom. Ali nije tako, stvarno je. Ali kad krene da bude ozbiljan, tad je najgore. Ali stvarno jeste. Pazi, imaš beogradsku klubsku scenu i skoro svakog meseca ti imaš, brate, koncert u klubu, je li tako? Jel imaš? Sa džezerima. Bila je jedna godina kad sam imao 10 koncerata u Beogradu. Idemo. Kao Adele što imala 10 koncerta u Minhenu. Da, samo što je ona imala 10 dana za red. Svako prema svojim mogućnostima. Tako je. Kako kaže onaj? Jer smo tako u mogućnosti. Jeste. Tako smo u mogućnosti. Ajde da započnemo ovaj razgovor pitanjima mene uspaljene šiparice, koja te obožava godinama. Kako je to došlo do toga da Bvana postane Bvana? Znači, kad si prvi put počeo da razmišljaš o tome da postanem Bvana ili da počnem da repujem? I jedno i drugo. Bvana 12 godina sluša rep i razmišlja bit će jednog dana veliki poznati reper. 12 je preterano, brate. Ajde daj 15-16. Znaš ti da sam ja snimio svoju prvu pesmu kad sam imao 11 godina, 91. To je bilo sve Ti si Zlatko iz Metle bez drške, brate, nemoj da se javljaš, brate, šta si radio kad si bio mali. Zajebo si na sve kad si bio mali, evo, priznajem, bravo, brate. Istina je. Bravo, brate. Ali nisam zato teo. Nemamo šlenokle za tebe, smiri se. Nisam teo da fleksujem. Samo sam teo da kažem, sticajem okolnosti, moj čale mi je uradio prvi taj. Izgovori. I ta pesma se zvala Vlaja rap. I Vlaja rap, nažalost, nije ostalo, 91. I nije ostalo zabeleženo. Na svu sreću, bilo je nekoj kaseti koju sam slučajno presnimio i mislim da nam je Bog pogledao. Ja sam skeptičan da je bilo slučajno, ali ajde. Ne, definitivno slučajno, mislim da sam snimio neke hitove 90-ih na tu kasetu, jer sam bio fuzon šta je ovo đubre i onda... Nije da te, narodnjaci, kafana, kako to ide kod tebe? Ne ide, brate. To ne ide ni kod mene, ja ne mogu da objasnim ljudima. Ako ja odem u kafanu, otišao sam da jedem,
pio sam dok sam jeo, Moj čovjek. i zapalio sam, bret. Platio sam račun i otišao sam. Ona kao akcija, sedim u kafani celu noć. Kad vidiš da ti prilazi čovjek sa harmonikom i sa tamburicom... Malo mi je, jel ti neprijatno? Uplošim se. Meni je malo neprijatno, ali ne kao... Uplošim se, jel ne znam pesmu koju svira, trebao bi da se ložim, a nemam pojma kako, i trebao mu dam pare koje uglavnom nemam, tako da... Da, neprijatna situacija, slažem se. Znaš da sam bio, brate, tamo blizu nas, brate, ima onaj neki Gypsy Jazz klub. Znam, kod Kalnić pijaca. Brate, nisu teli me pusti tu x puta i bio sam ispozorno, brate, kao, znaš, kao, šta im je, brate, zašto neće me pustiti, rekao sam, popijem jedno piće i idem, brate, znaš, kao, neću se zadržavam, neće me pustiti, kao, ne može. I onda jedna ortakinja je pravila rođendan tamo i morali su da me puste. Ono. Čak su me i bacili Hudinija kao ti ideš kod dečka, pa i kao idem na rođendan, kao kod Petra, kao nisu još došli gosti. Kao, bret, ne, kod Petra, ne, kod Vladice idem, Vladice, kao, okej, ono ući. Znači, teli i kao gosta rođendana su teli da me odjebu, brate, da ne uđem. A zašto, brate? Zato što unutra kad uđeš može stane 30 ljudi. I tad totalno ih razumem, znači izbleo sam tamo i bio sam ispozorna, ovo mi je jasno skroz zašto me nisu pustili. Pazi, 30 ljudi, 30 gostiju može da stane. Ide live band, brate, ovi cigani cepaju, ono, mislim, kao, ajde, jeste, jazz, brate, ali, znaš, oni vole da ga ufolkuju malo, brate. Naravno. Ali ono i dalje jedinstveno iskustvo, znači, ono, ja sam uživao dok sam gledao, ali kad mi priđe pevačica i ono krene da mi unosi, ja sam ispozorna, brate, nisam imao pare da potplatim obezbeđenje da me pusti da uđem, daj beži od mene, brate, ono. Znaš, meni je neprijatno, ovo vidi da nemam pare, sad je i njoj neprijatno, sad je svima okolo neprijatno. Ali ono što ste da kažem jeste... I dobro je što te nisu pustili, u stvari. Da, jer ono, pazi, 5 pogrešnih ljudi da uđe u taj lokal. To je to. Propade lokal. Oni će imati 30% manju zaradu to večer. Da, i ne samo to, nego i ceo vibe, kako kažem, pada u vodu onda. Pa, da, pa jer kao to... tebi 5 ljudi nezainteresovanih ljudi, onda znaš kao... Skenjavaju vibe, da, tako je, jeste. Da. Tako da ono, kad sam to video, bio sam ispozorna, okej, bio sam ljut isprva kao što neće da me puste, hoću da vidim, znaš, kao... Sam ja gubav, šta je? Ne to, brate, ono, nego sam bio kao, znaš, kao hoću da vidim ciganski džez, brate, zanima me kako izgleda, nikad nisam bio na takvom događaju. Zašto u tvojoj glavi Bana zvuči kao neki zli voždovčanin? Pa dobro, da, ti nikad nisi bio u tom Krimi Jimmy fazonu. Jel' tako? Cijela moja generacija, brate, repera nije bila u Krimi fazonu. A nije, brate, vi ste bili u nekoj, mislim, i ti, Mikri, i ta cela... Ne, gledaj ovako, Prti BG je, ono, se zajeba. Znači, oni ako imaju, brate, neki krimi rime, to su, brate, to je zajebancija. Niko ne misli da je Mikri izvadio 15 pištolja, upucao 15 kurvi u levo oko, brate, i posle ih jeba u isto to oko, brate. Dobro, osim za ovo zajebanje, to mi jedino izgleda kao Mikri, a ovo sve ostalo ne. Realno, brate, Mikri izgleda... Mi živimo u različite univerzume, brate, Mikri izgleda kao sladostrasnik, jel tebi izgleda kao Mikri kao sladostrasnik? Ja ne znam što to znači. Meni Mikri izgleda kao sladostrasnik. Pa onaj lik koji voli da ono kao... Koji je strastven. Tako je. Pa dobro, ono, Romano Amore... Znaš, ima li taj vibe? Inače, sreo sam ga na tvom koncertu i iz nekog razloga je rešio da me pita, kao, brate, kao, ili imaš ti decu? Pa on je jedini lik iz te ekipe koji još nema decu. I on je u fazonu, brate, i ja živim ko momak, mislim, ne znam što te pitam, kao, i ja živim ko momak, kao, znaš, to mi je fazonu. Moja žena ima neku ortakinju, tamo da ga upoznamo, ona je ono kao u poznim 30. godinama. Baš bi voleo da upozna poznu 30-godišnjakinju. Da, vidi, znači, ovo je iz Pančeva, super devojka, ovako domaćica, malo je onako, kao da kažemo, patrijarhalno, ali to bi sad Mikiju taman prijelo. Da se smiri vreme, da mu pravi gibanicu, razumeš? It's a no from me. Zamišljam... Želim sve najbolje jednom Mikriju, ali šta on zapravo želi od žene, ja nisam siguran, tako da ne mogu da tvrdim. Mislim da nije ni on. Ti mi deluješ ko lik koji ima decu. Tako je, delujem. No, imaš neku tu ono mnogo mirnu tata energiju, brati, možda zato ono, nemam pojma. I can be your daddy. Ne taj tata. Zašto gledaš mene? Pa zato što si ti kao neko dete kretensko, razumiješ? Pa znam, ali gledaš me kao ne da si mi tata, nego pa ne mogu gledam u kameru, i budem fazno kao I can be your daddy. To je bolje. Pa to je dobro, mnogo bolje. Okay.
To je mnogo bolje, pod uslovom da je Leko uvatio ovo, pošto vidimo da večeras nije baš na nivou. Uhvatio je klib glavu. Dobro, Tebra, znači mali Bvana je sa 17 ono kao počeo da repuje, a kada ono kao je postao veliki Bvana, kad je ono kao se zove, znam da je bio jedna takozvana SKC faza, kad ste svi kidali u SKC-u i kad ste ono kao imali bukvalno underground program koji niko nije kontrolisao, takozvani pa to je bio SKC radio, bret, ono, to je bila prilična divljina, zaostavština komunističkog režima koju ovi novi kapitalisti još nisu uspeli tada da uruše. Predivno vreme. Pa ne, pazi, to je bio neki čep. Početak 2000-ih je bio čep, tu je uskočio je YouTube, ali još nije bilo regulisano. Sjećaš se oni prvi YouTube, brate, koliko je bilo view-a, to je bilo tačno, nije bilo boostovanja, nije bilo ovoga, nije bilo onoga, nego kao šta bude, to je. Znaš, bilo je donekle istina. Jeste, tačno. I SKC radio je ostao, kao to je bio studentski radio, koji u jednom trenutku izgubio je financije. Ja mislim da su plaćali samo direktora i glavnog urednika. Izgubio je iz studente, pošto na kraju su tu sedeli samo reperi, alternativci, umetnici, uključujući mene, ja sam došao kao sa stripovima. Pazi, ja sam u tim godinama studirao, tako da... I ja sam. I ja sam istina. I ovi drugi reperi koji nisu studirali su svi bili u tim nekim studentskim godinama. Brate, A šta si studirao, Tebra? Pazi, ovde sam bio upisao fon na budžet. Ozbiljno. Pusti me da završim pre nego što se raduješ, jevote, koji ti kurat. Pisao sam fon i za 3 semestra sam dao 2 ispita. Dobro, kao i onda sam bio iz fazona, na ovo ne ide, i onda si onaj Ćale bio kao brt, kao neću da studiram više, hoću, idem u vojsku, idem da se zaposlim kad se vratim iz vojske, i ovaj bio, hoćeš ti srednjim da radiš u Americi? Iako bi... hoću, brate, idem u Ameriku da šljakam, brate, znaš, kao, živim u Americi, radim, to je tada bilo, brate, ludilo. Pazi, to je početak 2000-ih. Da, vrh. Znaš, tad je Amerika je delovala, kao, ovo je, the place to be. Kao, hoću da idem, brate, idem da šljakam, i kao, sve super, idemo, šljakamo, sredit ćemo ovo, i jedan trenutku, a morat ćeš da ideš na studentsku vizu. Čekaj, studentska viza moraš to znači da upišeš neke studije, jel? Ne samo to. Ja sam konto kao, bret, okej, popizdeo sam, ali kao, dobro, okej, položit ću prijemni, prijavit ću se tamo, samo doći ću reći, stigo sam i pričam dalje, neće me više vidjeti. I kao, to je to. Ali ne. Not how it works. Stiže mi, poslali mi kao papire, šta mi, uputstvo u stvari, i kao objašnjenje, studentska viza, kao, bret, moraš da imaš prosek. Ako nemaš prosek, brate, gubiš vizu. I onda kao, mamu mu jevem, kao, počeli smo priču, nisam teo više da studiram, teo sam da radim, sad i radim i studiram, brate. Kao, nisam se za ovo prijavio i bio sam besan, ali kao, dobro, ajde, idem da odradim, I onda sam otišao tamo, studirao sam biznis, I sad znaš biznis. Da, jebote, to nisam znao. Kako je izgledala ta tvoja američka, da kažem, avanturica? Koliko je trajala? 4 godine. Pazi, ja sam teo da upišem, kad sam upisao fon, ja sam bio sve zona management, konto sam, ja sam artist, treba će mi menadžer, kao, bret, ako se ja školujem da bude menadžer, kao, pa mogu ja sebi da budem menadžer, znaš. Iskoristit ću ovo znanje za nešto konkretno, kao, igra mi, ne radi mi se to, ali kao, ajde vidim neku budućnost. Donosi pare, znaš, kao vidim neku korist od ovoga, ajde idem da vidim. I onda sam dolazim, ali pazi, to je pre Bolonje. Font je tada 3 godine, ja studiram zajedno sa programerima ovima i učim sve njihovo, ja učim programiranje, brat, ja nisam teo da uopšte ja nemam pojma programiranje. Matematika mi je išla, osnovna, srednja, još tu i tamo, bio sam dobar, ali kad krenuo programiranje, logika, maturi, meni to ko drugi univerzum, ja u fazonu kao kapiram, ali ne kapiram. Znaš, kad mi pričaš kao, objašnjaš kao, da, sve mi deluje logično, kao, ajde ti sada, ne znam odakle da počnem, bret. I onda sam bio kao, baturi, gde ću ja ovo, znaš, programiranje 1, matematika 1, znaš, kad mi je došla matematika 1, treba da odgovaraš teoriju. Kad se bre matematika odgovara teorija, bret, kao šta je vama,
Znaš, i tu sam bio ispod zona, brate, ja ne mogu ovo da radimo, odustajem od ovoga i onda su me prebacili tamo, ono. A kaži mi, pošto su tebi pesme, za one koji ne znaju, mislim, pesme su ti uglavnom o Vutri, jel tako? Jel si ti bio... Većina, da. Jel si bio duvač pre Amerike ili u Americi? Naravno da ja sam, brate. Okej, ne znam, pitam. Kad si prvi put počeo da duvaš, matori? Prvi put, ja mislim da sam 99. u Crnoj Gori na moru. Wow. Znači, znaš tačno kad se desilo. Znam tačno, mogu ti opišem ceo događaj, brate. Dupliz. Bio sam, bili smo na moru i već je prošlo, bili smo nedelju dana na moru, provalio sam da alkohol sve više mi treba da se napijem, pijem piva, pijem ovo, pijem ono, znaš, i kao sve nešto bez veze, već me ne radi me kako treba. Da, ne radi. I ja sam smoren sam i kao, došli su tu neki likovi iz blokova i ovaj moj ortak je bio kao, bret, oni imaju Vutru, kao, hoćeš doma, kao prvo bio, neću i sad to večer baš bio, materi, ovo je sve sranje. Bret, zovio tvoj tako, možemo duvamo sa njima, bret, to ću je probam, bret. I kao, stvarno, hoćeš? Tako, brate, hoću. Kao u fazonu, kao, ajde, idemo. I on kao ide krenemo kod njih i na putu tamo kao, brate, a ti znaš da duvaš? Što rekao, brate, nemam pojma, brate, šta treba raditi? Sad ću ti kažem, brate, pušiš kao cigaru, pušiš, samo nemoj odmah izbaciš dim, nego izbroji do 5 u sebi i onda ispusti dim. Kao, to je to. Bože. Kao, to je to. I mi odemo, duvamo, sve kao cool, prošli i sad idemo nazad, maturi. Ja sam se smejao, brate, meni je bilo jače, bukvalno posle toga sam bio ispod zona, maturi, kakav bre, alkohol bez veze, brat, ovo je moj džir, brate. Pazi, ja se tamo cijelom popijem, ne znam koliko litara piva, da osetim nešto, ja sam ovde uzeo jednu cigaru, pušio, meni je do jaja, brate. I kao, brate, to je to, Tad sam bio ispod zona, ovo je droga mog izbora. Ali u Americi nije bilo legalizovano tada i kao kako... A u Kaliforniji jeste. A ti si bio u Kaliforniji? Je. Ne, sve si bio u Kaliforniji. Već si išao, znači, u dispenzere. Ne, nisam, brate, to je za pičke. Driver's license. Imam kos. Jo, se sećaš, bre. Jo, gospode. Znači, nikad u životu ne bih rekao da si ovo ti zapravo. Jel mogu da brate, ti me znaš iz ovog perioda, brate. Pogledaj koje godina, brate. Zumbiraj. Ne može, ali voleo bi da može. Luni, ovo mora stavimo na kao ovih se zove, da stavimo kao 2 slike. Da skenira, brate. Da. Ne, bukvalno misterij univerzuma, ja sam u fazonu ne pamtim te ovakvog uopšte. Zaboravio si. Da, bukvalno sam zaboravio. Ti me znaš iz ovog perioda, brate. Pa upoznao sam te kad si bio takav, ali znaš šta, nismo mi smo realno počeli da komuniciramo, se družimo kad si postao ćelav. Mislim, kad si nije, se... brate, pa jeste manje više. Pa dobro, družimo, brate. Ja računam da smo se mi družili još 2002. 3. 4. pre nego što sam otišao u Ameriku. Nismo se, pazi, ruku na srce, nikad mi nismo išli brate, ajde zovem te, kao idemo, brate, da se ubijemo, idemo na ovaj rap, idemo na ovaj događaj. Mi smo krenuli da se viđamo po događajima tim reperskim i nešto. Pa mi smo se više susretali nego, tako se znamo. Ali kad si došli iz Amerike, doneo si DVD-ove Venture Bros i Aqua Teen Hunger Force. Ne, Aqua Teen Hunger Force, Venture Bros nisam. Imao si bre DVD Venture Bros 200%. Ili si ih skidao sa neta? Skidao sam sa neta, gledali smo. Ali znam da to kao to... Imao sam prve 2-3 sezone. To je najjače bilo zato što odem kod njega, on se naduvao, on se uduvao od zmajeva. Da, bukvalno povatam zmajeve i u fazonu sam, ovaj crtan je baš do jaja, kao prerežem disk od njega, donesem kući, pustim i u fazonu sam... Kako je ovo sradnje? Okej, acquired taste. Ne, to ti je Aqua Teen Hunger Force, ono što su rekli za crtanje. Matori, gledao sam crtanje naduvo, vrištao sam od smeha. Onda sam ga odgledao treznog. Nije mi bio smešan uopšte. Nije uopšte. Mislim, taj crtani nije uopšte smešan i traje. I cela ta fora na koju igra traje. To su pomfrit, doživlja i pomfrita, milkshake-a i ćufte. Da. I oni žive pored čoveka koji je čovek, koji non stop glanca svoj Ferrari kao... Ko je neki pajser iz New Jersey-a, brate, lik se loži da je nešto loser klasičan. Ali kao treba da budeš određen. Moram gledati na YouTube-u to. I dobro, čekaj, vratiš se iz Ameriku,
Što si se vratio iz Amerike? To je prvo pitanje. Jesi morao Pa isticala mi je viza. Mogu sam da ostanem, ali iskreno, znaš, cela familija me zove da se vratim, imam život ovde koji je sasvim bio dobar. Znaš, svi koji su bili tamo, kao ti će se vratiš. Rekao, bret, za razliku od vas, ja sam živeo lepo u Srbiji. Znaš, mene je Srbija milovala. Znaš, meni je bilo tamo, ja sam živio tamo okej. Vi tamo niste imali leba da jedete i pobegli ste ovde i sad vam je ovde do jaja. Meni nije neka velika razlika da li sam ovde ili tamo. A ti žao, maturi, sad što si se vratio? Pa nije. Bilo mi znaš šta mi nedostaje? Nedostaje mi najviše hrana. Ja sam tamo mogu, jedan dan odem u tajlandski restoran, drugi dan odem u kineski, treći u koreanski, onda u indijski, bukvalno kuhinje celog sveta su ti tu na izvolte i možeš da biraš. Nikad u životu nisam čuo da neko ko je došao iz Amerike bio u fazonu nedostaje mi hrana, jer kao generalno se smatra da je američki hrana. Ne pričam pazi. Ali razumem to za internacionalne restorane. Izbor. Da. Hrane. Da. Ja mislim čak i to, kvalitet hrane Kvalitet hrane je sranje totalno. Ozbiljno. Pazi, ta hrana, ona može bude ukusna, ali ona je otrovna za tebe, bret. Oni su rekli, sad sam gledao Subway i imao skoro, brate, u Irskoj, imali su neku jebadu, pošto Irci imaju kao zakon koji, ne oporezujete ako proizvodiš hleb. Da. I ovi su htjeli da se učere tu za kao taj tax break, da ulete kao pa mi pravimo naš hleb, znaš, kao kao Subway, mi ne bi trebalo da plaćamo porez, kao mi trebalo da dobijemo olakšicu. I ovi Irci budu kao ispod okej, čujemo vas, prihvatamo, pošaljite nam hleb da pogledamo kakav je taj vaš hleb. Da. Isuse, mogu da zamislim. Šećer? Ne, nije. Full on šećer. Full on šećer, da su došli i rekli im kao ovo ima toliko šećera, mi ćemo ovo da zavedemo kao kolač. Bukvalno je kao kolač. Ozbiljno. Kao kolač, tako koliko šećera ima, ne dobijate tax break, u fazonu ovo i ne možete više da nazovete hlebom, ovo je sad kolač. Neko mi je pričao da u Americi kao onaj hleb što se kao seče na kriški dugo traje. Da, to je milk bread. Da ga oni bukvalno prvo ispiraju varikinom. Veoma da ubiju sve bakterije unutra koje bi mogli da izazovu kao plesan i sve te gluposti i da ta varikina ubije sve hranljive stvari unutra. To se zove blanširanje. To generalno rade svemu. To rade i pomfritu i to je horor, druže. To je horor. Matori, ono je toliko nenutritivna hrana da zato tamo znači uzmeš jedeš povrće im nije dobro, bret. Pa brate, povrće kod nas nije dobro, već neko vreme paradajz. Ali treba nahraniti milijarde ljudi, jer kapiram, Amerika je ogromna. To je laž, brate, 1/3 hrane u svetu se baci. I to je istina. Znači, ko je kao, moramo da pravimo genetski modifikovanu hranu da bi imalo dovoljno hrane za sve, kao, 1/3 hrane bacite. Nije. A polovina čovečanstva gladuje. Koga vi zajebavate, koga vi lažete? Da. Kad smo kod bacanja hrane, kad izlazi nove pesme? Što, jesi gladan, debeli? Malo sam ogladneo, pravo ti kažem, znaš kao snimam ovaj podcast već, evo koliko je... Trebao bi da izbacim EP za Honey Money Gang. Maskom. Ne, u aprilu, maju. Ne, pa kad ga završim, u sledećih godinu dana, brate, to treba što pre da završim. Da, rekao si da ti je prvi singl, to je prvi singl sa tog EP-a, je pesma... Država hoće da me ubije, drugi deo. Bravo. A EP će se zvati Kralj svih Srba. To mi je najjača stvar, pošto smo pominjali super ego kod hip-hopera i kako svi imaju veliki ego i kao, šta te navede da nazoveš svoj EP? Je li to da bi bio viralan, da bi kao primetili ljudi da... Provokativno. Da baciš... Znaš kao kaže ali Blades of Glory. Niko ne zna šta to znači, ali je provokativno. Da, to je to. Kako to ide sa kao tim egojima i reperima? Znaš, ti si snimao duete sa gomilom ljudi, jel imate to kao Šiljenjak piše jedan prema drugome ili nije sa svakim tako ili znaš kako to je? Pa nešto, gledaj ovako, kad radim sa reperima koje cenim, ima malo taj kompetitivni moment gde se trudim da uradim strofu, da bude bolja, da bude najbolja na pesmi. I i svi imamo taj moment i to je gotivno. Ali onog trenutka kad kreneš nekog da mrziš zato što je uradio bolje od tebe, to je već kad malo kao izlazimo iz granica normale.
A to se, ja mislim, često dešava zapravo. Pazi, meni ne. Ja sam iz fazona, ja se trudim da uradim najbolje što mogu. Ako uspem da budem najbolji na pesmi do jaja, ako ne uspem, bože moj, brate, bit će još pesama, znaš kao. Pa to je nije mi to glavni motivator. Dobro, glavni motivator mi je da napravim nešto gotivno. A već kad pričamo o tome šta ti je glavni motivator, dobro je, to me interesuje jedna stvar, ti si počeo kao reper, pa si počeo posle da se eksperimentišeš s nekim žanrovima, pa pričali smo ono kao pre toga da si snimio neke kolabe sa Riot 87, koji su imali neki kao grunge vibe i sad sviraš s likovima koji su džezeri, je li tako? Tako je. Zovete se Bvana i džezeri. Pa ono kao, zašto to tako? To jest, da li si ti ono prirodno išao... Nešto razmišljali smo da promenimo ime u Bvana Money Band. Ne, Bvana i džezeri je mnogo bolje. Jeste. Ali ovo je Bvana Money Band kao... Ne. To da privuče lovu kao Bvana Money Band. Ovi band a usput bude Bvana Man i Band. A evo uzmi nas kao uzorak, no. Ne, stvarno, pre bi išao na Bvanu i džezere nego na Bvanamana i band. Zvuči Meni je super bio Prti BG kad je imao Slatki krek, razumeš, band. Znaš, zato što je to gotivno. Znaš, i ovo kad kažeš i džezeri, realno, znaš, ono, dobro jutro džezeri, ne padaju ti na pamet. Ovo je moment manifestovanja, jel trebaju nam pare, brate? Pa to ti pričam, znači onda to kad budeš po slavama svirao, to je okej da se zoveš Bvana Money Band, to mi je to stvarno okej. Ali onda, znaš, onda pevaš danas majka ženi svoga sina. Brate, izdaje mi EP za Honey Money Gang, brate, u fazonu kao Bvana Money Band, kao to bi zvučalo pogrešno, aj ne zajebavaj me, brate. Ako ti Loka ne izbaci vinil tog EP-a, onda nemoj, molim te, pustim Honey Money Gang. Loko, brat, padaju neke opasne prozivke, brate, ili vinil ili ništa. Sprsi se, nemoj im dozvoliti da ti ovo rade, brate. Vidi ga, ovo odmah ide u agresiju. Nećemo da dođemo ko raste, brate, nemoj posle Loka da mene bije. Što si rekao, bukvalno mi je sad usro Bvanaman i band, brate, zato što sam kao Bvanaman imao alias. Bvanaman je povezan za projekat koji je izašao za Basivity koji sam radio sa Rasta. Vidiš. Bvanaman, welcome to Jiggy Town, brate, Rasta je glavni producent. Da, to sam baš teo da kažem, ti imaš imao si razne neke faze i razne izdavače za svoje albume i bio si u Basivity, bio si u Take It or Leave It Records i kao sad Honey Money Gang. Zato što je meni to nebitno, brat. Pazi, prvo nikad nisam popio onu priču kao mi smo jedna velika porodica. Kao, došli si, zaposlili smo te, znaš, mi smo jedna velika porodica. Ne, brat, nismo. Ti si mi izdavač. Ja sam bukvalno došao i kad sam im rekao, ljudi, ja sam bleo taj period sa njima u studiju, brate, smo bili tu u komšiluku i onda su me zvali redovno, sam dolazio i kao, znaš, kao dođem tu izblejimo i u nekom trenutku ajde snimamo nešto, ajde snimamo još nešto i onda sam bio kao, pa ajde, brate, zaokružimo ovo neki projekat i kao, evo vam, brate, znaš, kao, poklanjam, ne treba meni ništa od ovoga. U današnje vreme se gleda u stvari šta se sluša na Spotify-u i na YouTube-ovima i šta ti ja znam. Na kraju nije ni bitno ko ti je izdavač, oni te svi krajcuju pa kao nije ni bitno. Dobro, ajde to da pričamo, to me živo interesuje. Znači, da li je ono kao recimo 50 evra Mić nije ošlo i povoljno, da li je to bilo najuspešnije sa te, da kažemo, slušanosti kao... 50 evra Mić nije loše, nego povoljno je jedini album koji nije zvanično izdat. On je u stvari samo online kao... To je skoro kad je krenula digitalna distribucija, dogovorio sam se sa Mikrijem, pošto je kad smo radili prvi album, brate, uglavnom zajedno smo ga radili, ali moji predlozi su bili više uvažavani na prvom albumu. Znači, ja sam bio, većinu matrica sam ja nabavio, ja sam iscimo Jan Zua da nam miksa masteruje, mi smo i snimali ponovo sve te pesme kod Jan Zua. Krivi Rastavan, pokojni, Bog da mu dušu prosti, on je uleteo sa spotom za Crno vs. Belo. Ja sam organizovao spot za, našao sam ekipu koja će da radi spot za After Party i ja mislim da je Mikrije iscimo Noiza da snimi spot za Nadi Remix.
Aha. Ja mislim da je Mikri... Barabe nađi. Ja znam da ja nisam Cimo Noiza za taj spot, tako da mislim da je pre to Mikri završio nego ja. A dok drugi album, mnogo je više Mikri bio glavni na drugom albumu. Većinu matrica je on izabrao, on je, mislim da je radio sa DJ Kovijem, mix i master. Jedino što sam ja više uradio možda je kad smo snimali spot za Anti-Happy, zajedno smo seli i napravili spisak ljudi koji ćemo da zovemo u spot, ali samo snimanje spota sam ja odradio zato što je on tada bio sa Eufratom u Crnoj Gori na turneji. On se nije ni pojavio na snimanju spota, došao je praktično samo par sati, snimio je svoj deo i još izbleo je možda sat vremena i zapalio je, brate, sa snimanjem. Magija montaže. To što te pitam baš. Pa znaš kako, taj spot je bio, vrate, bukvalno sam došao ljudima, pošto je trebalo svako da uleti po par redova da s tim da se menjaju i onda sam napravio, zajedno smo seli, napravili spisak ljudi i onda sam ja zvao te ljude i bukvalno pravio raspored kad ko može da dođe i rekao sam nema zadržavanja u studiju, znači nema posluženja, nema pijenja, dođeš pola sata, snimiš, pali. Nemojte se zadržavati jer će dolaze drugi, nemojte pravite gužvu, ometaćete snimanje, nego ko na traci samo tras, izbacuje, ulaze. Meni su uvek genijalni ti spotovi gde dođe tako neko ko poznat kao ko ti je drug, kao da ti izgovori rečenicu. A jedan od prvih takvih spotova je bio spot koji sam sticajem okolnosti ja montirao za... Lopove narkomane. Tako je. Tako je, znači koliko je taj spot bio ispred svog vremena, a kao užasan trash, jer kao mogu si da snimaš spot samo onim malim divnim kamericama. Znam, brate. I to je Straight Jackin. Sony DV150. Straight Jackin, oni su išli i sami su snimali to. Znači, znam i tebi su dali vjerojatno samo na montaž. Samo su mi dali materijali, bili su fazonu aj sad. Pazi, ali nije to, brate, nije prvi put to uređeno tada. Nije prvi put, ali imala ona Zorana, brate, pesmu nekako s proleće kad je uzela sve poznate ličnosti koje je znala, brate. Jeste, to je na tom estradnom nivou, tako je, to je ipak malo... Ali to je, mislim da je bilo mnogo pre Lopove narkomane. Pa dobro, jeste, Lopove narkomane bilo tipa 2000, tipa 4. Pa da, sestra od nečega, da. Ne znam, ja nisam znao da je... Nije rođena sestra. A nije rođena, ali moja neka sestra. Da, od nečega. Nisam to znao. Kako izgleda, matori, to kad sarađuješ sa nekim na albumu, koliko je to, viš, imaš obaveze, on ima obaveze, kako se onako uskladite, uklopite, jel to ide nekako ili, znaš, pogotovo nekad ranije nije bilo internet, znači mora se vidjeti, da zablejite, da... Pa, tehnički trebalo bi najbolje da odete zajedno u studiju i da snimite. Ali? Pa nekad nije moguće, ali većinu danas stvari... Danas svako ima svoj studio, pa može svako snimiti od sebe. Možemo da snimamo i online, brate, ali zavisi od situacije. Znaš, većinu stvari koje sam snimao, ja odem u studio sa drugom osobom i snimimo. Retko kad se desi, znaš, nemam opciju da odem u studio, brate, tamo gde je on snimio, pa onda odem, ne znam, lupam kod Mikrija Gajbi, pa me on snimi, ili odem kod Eufrata na posao, pa me oni usnime, pa im pošaljem. Kako se sva onaj studio, evo koji svi reperi su tamo... VD? Ne, nego Krik ili tako nešto. Krik! Znaš ono kao studio gde kao kad si demo reper... Tu sam snimio prvu pesmu, brate. To ti kažem, svi su tamo snimili prvu pesmu Krik ikad. Studio, brate. U Krik Studio. Ja sam vodio Cviju tamo da snimi prvu pesmu. Kako ti gledaš kao, se zove karijeru, šta je iza tebe, šta je ispred tebe, šta bi ti rekao da je bilo najbolje i šta očekuješ će doći. To me živo interesuje, pošto si sad već kao reper u godinama, jel tako možemo da kažemo? Sad si reper srednje godina. Što imamo u jednoj pesmi koja treba da izađe kao nekada sam bio mladi reper, a sad sam samo tenkre. Pa mislim, kako ti kažem, pa, većina mladih repera, ali dobro. Ali imaš taj trip, matori, da nisi ostareo? Ili imaš taj trip u glavi da si još uvek nekako, da način na koji se zajebavaš, način na koji pacepiraš život, ne vidiš sebe kao nekog odraslog, zrelog čoveka, ne u tom smislu kao da nisi zreo čovek, nego još uvijek imaš mentalitet kao nekog klinca, od 20-ak i nešto godina. Pa nisam ubio dete u sebi, ako me to još to pitaš, još uvijek nisam to uradio.
volim da se zezam, ne vidim sebe kao, znaš, bukvalno sam zbunjen kad mi dođe neko kao, Čiko. ti si starija osoba, koji gledam kao, matori. Beži bre od mene, dete. Znaš, kao on u fazonu, kad vidim njega, kad mi kaže da je 20 godina mlađi od mene, onda su fazona, razumem te zašto tako vidiš, ali ja ne vidim sebe kao matoru osobu. Isto, ja imam potpuno identičan problem, mislim da smo čak i pričali o tome ranije, da ja zaista percepiram sebe kod da imam 20 i ne znam... 25 godina u glavi. Pa tako, 25, 6, skoro je bilo 20, a onda sam bio... Malo si ostari. Ne, napunio sam 40 i sam bio, pa dobro, ne može 20. Glupo je. Aj, 25. Ajde, bude rekao. Da, bukvalno tako. Bio sam u nekom, bio sam u Berakibi, bio sam u Berakibi s nekom mojom prijateljicom, na nekoj žurci, tamo smo zablejali i u nekom trenutku prolazi ovaj lik, kao sa šeširom, moj ortak Deura, ja mu otmem šešir, nastavim kao da igram i neke klinke se smeju, kao ja kao čao, i ona kao što si cool. I ja kao, pa hvala ti, kao, i ona kao, nikad nismo vidjeli tako kao cool lika, tvoje godište. Da, penzioner, ovako cool penzioner. I ovim tu leti, mala reci, Billy Čiku. Mene bi bilo sramota da to kažem. Da kažeš Billy Čiku, ja sam takva pičkica. Okej, to sad pred kamerama, brate, ali iskreno ja ne verujem u tu priču. Druže, evo ti ga Luni preko puta. To je istina. On zaista ima taj usađeni, ne znam kako ti kažem, strah od žena. Da će da upadne u Billy Čiku moment. Ali moram da se povežem sa tim zato što i ja... Ti si već duboko u tom momentu nauči da ga ovduješ. Da, ovduješ ga, da. Ja sam u fazonu, brate, ne bi volao da budem ortak Billy Čiku, razumeš? Ne bi volao da budem taj ortak koji kao... Gledaj, ne bi niko voleo, brate, ali previše je ženskih osoba sa Elektra kompleksom, tako da, bože moj, brate, Tako je, Elektra kompleks, vidi se ko je studirao u Americi. Zna čovjek o čemu priča to. Dakle, gledaj, ja sam, sećam se kad sam bio klinac, moje vršnjakinje su se zabavljale sa starijim likovima. A znam, druže, ali ja više nisam stariji lik, jebote, ja sad imam 53. Ti si sad najstariji lik, razumem te. Ja sam sad deda, razumeš jebi ga. Nisi deda. A, brate, šta nisam? Deti unuče. I gledaj, ja tu nisam razumeo njih. Ja razumijem starijeg lika, ko maturi imaš neku mladu žensko... To je istina, tako je. To razumem. Da. Ja ne razumem šta je u njenoj glavi, pa je iz fazona šta, tata te nije voleo dovoljno, pa sad tražiš neku ljubav. Znaš, meni ti nisi jasna. Isto ko što je kao Edipov kompleks kad se lik navata sa 10-20 godina starijom ribom. Ja imam drugara, znaš, okej, pazi, neću uzeti, kao, zezanje. Može da ode 10 dina gore, dole, zezanje. Ali kao za neku ozbiljniju priču... Vidi ovako. Pa dobro, mislim, to se jako retko desi, izvini što te prekidam, jako retko se desi zapravo da se te osobe životno uklope. Ima primjera, evidentno, u našoj okolini i generalno, ali to je jako retko. Ti brakovi obično puknu zato što u jednom trenutku neki ljudi porastu, a neki prerastu. Gledaj, bret, ti imaš, lupam, 45 godina, on ima 60. Ti kao riba za 45... Znači vidi Makrona, šta mu fali? Bret, Makron je vrbovan... Evo, sad ulazim u teoriju za... Ajde. Oni su, brate, njega vrbovali od malena, ta učiteljica je bila poslata tu da ga... Da ga spremi? Da. Jel on njemu bila učiteljica, ali tako? Da. Pa, njegova žena. Da, sadašnja žena mu je bila učiteljica, valjda u osnovnoj školi. Jebote, sine, znači, i nikom... Pazi, ja se sećam, u osnovnoj školi, brate, došla nam je nastavnica muzičkog, tek sveža s fakulteta, svi smo bili iz fazona, matori. Ja, francuskinja, ja se dan i sećam kroz maglu francuskinje, plavuša, onako simpatična, sa velikim punim grudima, razumeš, kao... Mislim da smo imali istu francuskinju. Francuskinju, javi se. Ne, stvarno, i nama je došla studentkinja direktno sa faksa je došla isto da bude profesorka nastavnica francuskog
kod mene u školi i istu smo reakciju imali. Mi imamo 12, 13, 14, 15 godina, a ona ima 25. Taman je počela da vas pecka ona je pubertet. bliža nama nego bilo koji drugi nastavnik koji ima preko 34 godina. Kao autoritet. Da. Imala je njen katedra, je imala rupu, tako je dizajnirana katedra i onda smo stalno ispuštali olovke da bismo gledali pod suknju. Naravno, međutim, ona je u 90% slučajeva bila dovoljno pametna da prekrsti noge i kao... i shvatala je šta se dešava, pošto to morate pitati, ti si muškarac, ja sam muškarac, on je muškarac. Ko bi rekao, a? Pa, mislim, za mene niko, ali nema veze. Kako je tvoje gledište na ono kao kad starije žene, tako 25, 27, 30... Starije žene. Misli starije žene, to kao starije u smislu spavaju sa klincima od 15, 16, 17. Gde nađe... Da li je to pedofilija? Razumeš? To je ono što mi interesuje. Znači, pričamo o ženama. Znači, starija žena vidi klinca slatkog, svidio je se i reše spava sa njime. Starija žena, u smislu starija od njega, ne starija žena. Ne mogu, nisam ti, brate, Ne, ali ajde. Suviše sam subjektivan za to da je meni došlo sa 15 godina da mi je došla žena od 25-30 godina da imamo seks. Ja bi bio srećan. Ja bi bio oduševljen. Tako je. Ali ja ne znam koji to mindfuck može ti napravi posle. Tako je. Samo to. Lako je sad kao 40-godišnjak. Ne. Ja mislim da, ja pričam iz sopstvenog iskustva, ja kad sam bio klinac, znači 14-15 voleo bi, iskreno, kao klinac maštu sam o tome da dođe neka... Ko ne bi voleo, bili smo u fazonu daj šta daš, kad si bio klinac, ti si u fazonu, toliko te prže hormoni da si u fazonu, sad bi, ne znam, razumeš. Jedini problem koji ja vidim je to da se ti zaljubiš kao tele u tu ženu. Pa naravno će se zaljubiš, brat, zato što nisi ti nemaš pojma o tome. O životu. Znaš? Misliš da to možda sjebe čoveka? Naravno, kako ne može da sjebe čoveče? Naravno, brate, ti imaš seks sa starijom osobom, ti još ni ne znaš šta to znači i šta sve to nosi. Vidi bre ovo, 2,5 psihijatra. Nije, brate, ovo je 4,5 psihijatra, brate. Znaš kako smo se zvali, matori, jedno vreme dok su bila 2 debeljana još pored nas. Zvali smo se pola tone kvalitetnog programa. To je dobro. Znači, u ovoj list nismo mogli da uđemo sva četvorica, nego dvojica po dvojica. Ja, to se setim sada na priču kad je... Ovo je bila priča da kad je Vanja ložio debelog preza da će mu snimi dupli album ako pređe, ne znam, 150 kila ili tako nešto, 130 kila. Isus Hriste. Ne, pazi, ovo je priča, ne znam da li je istina, ali... Prazno obećanje. A Prez to nije znao, brat. Ali je Prez Navodno je priča je bila da je lik dofuro do, ne znam, ako je trebalo lupam 130 kila, a ovo je dofuro do 120 i bio ispod zona, a debeli, kreni spremaš ovaj album, brate, tu sam uskoro. I da mu je Vanja rekao, a ti si bio ozbiljan. Ja ne znam za to. Priča je u fazonu Prez, brat, nemoj se ljutiš, ovo sam čuo, dalje istina, dođi pa potvrdi i porekni. Morat ću proverim to sa Vanjom. Ali glasina je ovako išla. Šanse su da se Vanja toga ne sjeća, on zaboravlja takve stvari, on je u fazonu bilo prošlo. Da, kakva je matori za jebancija? Pa to možda ga pitaš ove iz Desi ekipe, oni su se tu da motali. Mogu njih da pitam. Ako se oni se možda sećaju. Oni su mi se malo aktivirali u životu, pošto stalno kače naše fotke na EDS i sad na njihov Instagram. Pa dobro, brate, to je bio period kad su oni... Mislim, kad kažem naše fotke koje smo slikali. Kad su oni bili neki faktor, brate, u srpskom hip-hopu. Oni su dosta pomogli da se raširi, brate. Dosta muzike Beogradskog sindikata, Bad Copy-a. Bilo i par mojih pesama i, ne znam, mnoge druge, pa oni su zapravo na svom sajtu kačili sve demo snimke i svašta nešto su kačili i jel tad bio, ti si tada imao band sa Sevenom i sa Strukom i jel ste imali... band, brate, imali smo grupu, brate, niko tu nije ništa svirao, brate. Ne mislim kao band, nego kao bili ste grupa, da. Ali hoću kažem kao hip-hop grupa, ali jeste imali demo snimke, vi jeste uopšte snimali nešto? Imali smo, brate. Imali smo, bilo je Super House, prvi album koji je praktično bio Sevenova kompilacija i to je bilo sa Strukom. Imali smo pesmu Kilo i kako se zvala ova druga... Ja ne mogu da se setim. Sećam se refrena, ali ne mogu se setim pesme, Hard refren. Fuck. Jebe šolovo, meci su od platine, pa mi žao da pucam, zato dobit ćete batine. To je Struki refren bio.
Ja, ali mogu se sjetim kako se zvala ta pesma, valjda, Luda Kašaka. Okej, da, mislim Znači, da znam to. nigde na internetu nema. Pa zato što nema Sva- Nisi Edesija. ukucao kako treba, brate. Nema Edesija da Ne, podeli. ima na YouTube-u, brate. Pazi, mislim na da mom će- kanalu imaš pazi neke ovako, od tih pesama. Pazi ovako, svaštara.com, post 8. jun 2006. godine. Kasno. Ja mislim da će Ovo je Seven 2002. biti najbolji reper ovde za koju godinu. Za koju godinu? Iako je već najbolji po meni i rimem u kolju. Lik ne postoji trenutno. Ali ipak- Didn't age well, što bi Ali rekli. ipak Moskri, iako je mrtav, imam najbolje rime ikad napravljen u Srbiji. Znači, Moskri će tek da bude najbolji, Da, ono, da. po... Aged like sour milk. Kad izdaješ taj album, hoće biti neki koncerti, ajde malo da ti promovišemo, radim. Od koncerata, brate, pravimo 20. aprila ovaj 420 Jam Dobro. u Blues i pivu u 4 popodne. Ja sam upoznao najjače će izađe ova epizoda 20. Dobro. Pustimo Kad će izaći ova epizoda? Schrödingerovu epizodu. Niko ne zna kada će da izađe ova epizoda. Okej. A kad je sledeći? U tom slučaju, 9. maj, isto mesto, Blues i pivo, koncert sa džezerima. To. I u slučaju da ne izađe ni do tada, brate, epizoda 30. maj, Strogi centar sa džezerima. Bravo. Ekstra. Koliko ljudi dođe na koncert, matori? Da dođe ono 200, 300, 500 ljudi? Ne. 20? Pa mali su to klubovi, brate, ono. Ej, To kako stane U ono- strogom centru, brate, koliko možda stane ljudi, bukvalno ja se 150 ugušim do svaki put. 200, brate, maksimum. Ja se brate. ugušim tamo svaki put, hoću da crkam. Kakva je atmosfera? Kako ono kao... Gotivna atmosfera, brate, ono. Pa on je bio, pite ga, brate. Da, ono. bio sam, tako je. Ali znaš šta, ja znam skoro sve pesme i kao meni je bilo carski, a i Zato što ovi... ih čuješ u ovoj varijanti. Ej bre, ali ovi što sviraju stvarno kidaju, znači ti džezeri prvo... A čekaj, su oni znači, jazz se zove svirači, jazz svirci. Jeste, svirci, da. Mahom svi sa muzičke akademije, jazz odseka. Wow. A šta je, mislim, ko te prati? Ja nemam pojma, nikad nisam bio. Gitara, violina, šta, trombon, To je, truba. pazi, to mi je jedan ortak rekao, to je praktično big band, ono. A dobro, malo su mali za big band, ali jeste i Pazi, ti instrumenti. on mi kaže, po definiciji big band je svaki sastav koji ima više od 5 ljudi. Okej. Ozbiljno. Koliko Pa vas ima? kao po definiciji, sad ne znam, Koliko vas je... ima? Pa imaš 3 Nas duvača, ima 8. Jebote. 3 duvača, bubnjar, Duvačka sekcija, klavijaturista. trojica, brate, bubanj, bas, gitara, klavijatura i ja. Tako je. Ekstra. I tu i Ekstra. tamo uleti, brate, još neki ekstra član i onda smo ko Wu-Tang. Ali bio sam u Zapa bazi na koncertu, što je kao ipak kao malkice veći prostor i kao ozbiljniji koncert i u jednom trenutku sve kao koncert kida, stvarno, muzika super, on je lagan na sceni, znači ono kao baš Da, to završi. baš je cool, znaš, ovi momci kidaju ovo svoje, on, brate, lagano blej repuje, razumeš? Tačno onako kako zamišljaš Bvanu da bi bio na koncertu, to je to. I, brate, pojavljuje se ortak iz publike koji kreće da mu grli nogu, razumeš, ono kao baca se na scenu i ja sam u fazonu što se dešava i onda skapiram da ti to neki ortak, ono To koji je, se brate, malo se detonirao lik, razumeš. Brat, to je ortak, on je iz drveta Javorovog, tamo je šljakao, mnogo dobar lik, ali on kaže kao, brate, ja sam krenuo na tvoj koncert, rekao, brat, ti stigo nisi. Nije Znaš, on ono, stigao. nešto je stiglo, ali to nisi bio ti. On je prvo došao, ono, zagrlio mi noge, ono kao, prvo je došao, pozdravili smo se. Onda je došao, grlio mi noge i krenuo je da mi, ja mislim da je krenuo da mi odvezuje pertle. Jeste. Nije. Ne, htio da ti veže pertle jednu za drugu. Ma nešto je krenuo da se mulja, sapletaš. brate, ono sa pertlama. To je samo alkohol vibe. Mene to iritira kod alkohola što tera ljude na neko zlo. Ma, retardira ih, Nije ovo brate. zlo, ovo je, kako ti kažem, ovo je Ne, na nivou on je- petogodišnjeg deteta, on se detonirao. On se vratio nazad u vreme, brate. Regresiruje, jasno. On je okej. otišao 20-30 godina unazad U vrtić. Znaš, on samo kad je ušao, ja sam njega vidio ranije u tim stadijumima. To nije on. To je ljuštura čoveka i đavo, brate, koji upravlja njom, U brate. Zapa bazi su ima kao ni stolovi, znaš, kao za visoko sedenje i sad nekako svi stoje tako da su 5 redova, praktično ti je prazno ispred. I onda on kad izađe da ti grli nogu, znaš, ne možeš da ga ne primetiš jer kao čovek je... Da, i onda svi gledaju njega i u jednom trenutku je došao, brate, i lego preko bine.
Brat, ono, spale mu pantalone, guzičetina, seva, brate, ceo klub gleda njegovu guzicu i tad je došlo obezbeđenje, brate. I samo ga uvatili, ono, i izneli ga napolje, ono. Znači, bukvalno su ga izneli, a bili je sa nekim ortakom i bili su u fazonu kao, vidi, ovaj je bio u fazonu, odnose mi ortaka. Bukvalno. I to vrti koncert tebe i Saleta Sedlara, rekao bi čovjek da će to baš da prođe lagano. Matori, bilo koji moj koncert samostalni, ni jedan incident. Znači, Sale Sedlar. Znači, ne, njegovi koncerti su još mirniji. Šalim se, pa zamisli koncert Saleta Sedlara da bude incidentan. Pa ako ja ne pravim incident, teško. Da. Ne, pošto ona publika... Ko vas je spojio, čovječe? Sale Sedlar je kao, za one koji ne znaju, on je kao bukvalno klasični kompozitor, znači završio škole za to, diriguje tamo svoje aranžmane u pozorištu na Terazijama, sve to, ali ima i album krajnje neozbiljnih, a visoko kvalitetno muzičkih pesama, Sale i Sedlari, i takođe pod imenom Sale Sedlar izbacuje vrlo ozbiljne, visoko kvalitetne muzičke numere i u fazonu sam, ko vas spoji? Mislim, osim ćelavosti, šta vas još spaja? Sudbina. Teretana. Ok, hoćeš, ne. Vutra. Brat, ako hoćeš iskreno, ja sam njega ložio da krene da trenira. A, stvarno? Da. Mikri tebe, a ti njega. Iz istog razloga imali smo emotivnih problema i znam kad mi on pričao o svojim emotivnim problemima, ja sam tu dosta prepoznao sebe i onda sam mu dao savete koje sam ja koristio da meni bude bolje, od kojih je bilo iz fazona kreni da treniraš, neće ti rešiti problem, ali ćeš se osjećati bolje kad istreniraš. Vidi, to je jako lepa stvar koju si sad rekao, izvini Luna. Da. To je jako lepa stvar koju si rekao, ta vrsta muške podrške je nešto što ja mislim da ima samo u ovom delu Evrope, jer mi umemo da budemo seroni jedni prema drugima, da se podjebavamo do koske, ali većinom ljude koje gotiviš ne shvataš to za zlo. Ali taj moment kad su u nekom sranju i kad ti neko utrči sa iskrenim, ono kao se zove pričom, i ne samo to, nego i povedete u teretanu, pokaže, znaš ono, bude tu kao facilitator neki, to je po meni prava muška ljubav. Znaš, ono kao, naravno, ne homo i sve ostalo, sva uprostavljanje. No homo, ne, pazi, brat. Ali meni je to do jaja kao koncept da, to je meni dobra karma. Kad vidiš nekog koji je u sranju, pa to je ono brat koji je čuvar svoga brata. Ono. Bravo, brother keeper. Kako kaže u Pulp Fictionu, kaže, ne znam, kaže, da li sam, kaže, ja, ono, kao Shepard, kaže, a ovaj 9 mm, kaže, ono, kao zlo, kaže, ono, kao, ko je šta u onim, znaš kako recimo? The path of the righteous. Is beset from the old sides by evil men. Is beset by all sides by the qualities of evil and selfish men. Leko zna sve. Leko zna in the name of the Lord. Shepherds the weak to the valley of darkness. Tako je to. And you will know my name is the Lord when I lay my vengeance upon thee. Tako je. Volim što ali realno, kakva scena. Ali realno inače, brate, fantastična to ti inače intro za jednu od pesama Cypress Hilla, brate. A da, znam. Ja mislim da sam tu najviše naučio taj monolog. Ali vidiš, recimo, to je isto zanimljivo. Kad se vratimo na tu priču, pogledaj taj film. I taj film ima u sebi taj brotherly love. Između Vincenta, to je Samuela Jacksona i... Ne, ono je više kolegijalnost, brate. Mislim su one kolege, njih dvojica. Naravno su kolege, njih dvojica se jedva znaju, brate, ono. Da, oni imaju one, kako se mundane razgovore, one zato što professional courtesy, oni uopšte se ne poznaju, ne pričaju o tome kako se u Francuskoj zove cheeseburger, znaš, kao to je kao... Ne znam, ja sam uvijek doživljavao to kad se dešava ono sranje u se zove restoranu Završna scena, kad je on ono kao izlazi posle, otišao da Kenja ono kao, ili da šta je otišao već, nemam pojma ni ja, i kad izlazi zatiče onaj stand-off i vadi pištolj, i znaš, taj njihov odnos, ono kao kako oni pričaju, kako on njega smiruje i smiruje celu situaciju, meni to bilo jako zabavno i zanimljivo. Matori, hoće čuješ najluđe stvari ikada. Naravno. U Americi, tako neki diner, upada lik koji kreće da pljačka. I neki od gostiju mu baci isti dijalog, ono koji Samuel Jackson baci ovom liku. I kaže, lik se usru i pobegu.
Ma da, pa znaš što ti Mislim, ortaci, ono, pa... to su crackheadovi koji pljačkaju. Ko zna, brat, ali možda nije ni istinita priča, ali sam bismo kako dobra priča, brat. U Tennessee je Baja pokušao opljačka prodavnicu oružja. Jako velika greška. Jako velika greška. Koji optimista, brate? S čime ćeš da ih pljačkaš, brate? S atomkom, brate. Slušaj, pri tom je bilo parkiran ispred prodavnice, bio parkiran murkanski auto. On je, pošto su ona bazir vrata, on je upao unutra, rekao, ovo je pljačka, pare ruke u vis, i kaže, gazda, 2 murkana i radnik, svi su zapucali u njega istog sekunda, ali kaže, svi su zapucali teba. Ćao, kaže, niko nije, kaže, svi su pucali, kaže, gazda, radnik. They didn't even flinch, brate. Bret, iskreno, u kakvom svetu živimo, ja mislim da svako treba u svakom trenutku da ima jedan pištolj pored sebe. Baš svako. Pa šta znam, ono. Zamisli, matori, na 50-ica. Gledaj, bret, gledaj. 50-ica ujutru. Puna naoruženih ljudi. 50-ica, matori. Ne znam, nisam siguran da je to tvoj najbolja ideja. Razmisli o toj ideji sad dobro. Ne, i dalje. I dalje se to... Čekaj, jel pričate da nas je previše na ovoj planeti? Dobro. Da, rešenje. Molim lepo, bret. Rešenje. Molim lepo. Ali gledaj ovako. Pazi, uprko s tvojim dobrim delima, što si mene oćelavio, poslao Saleta Sedlera u teretanu. Pa tebi bi prvog upucao. Otko znaš da bi me ubili, bre? Ne, matori. Tupaka su upucali, 50-a su upucali. Pa... Pogledaj njega. Okej, jedan je umro, drugi je i dalje živ, ali opet, znaš, to ne znači ništa, bre. Ne znači ništa, istina. Kako kažu? Kao mora fatalno da me upuca, bre. Tako je. Koliko su ga puta u pesmama i njega i Mikri upucali pa je preživeo? Koliko puta? Pa previše. Ja najviše volim te... Zajebao sam mačke, bret. Tako je. 200 života. Ja najviše volim te Mikrivi i njegove pesme kad ih neko upuca, razumeš, ono, kao i kad ono... I kad umiremo, bret. Kad umiremo, da, to mi je ono, do jaja su mi te pesme. Maturi, jel ti veruješ da postoje ljudi koji misle da smo mi ozbiljni kad to repujemo, bret? Jebi ga. Ja sam siguran da ljudi su debili, ali meni je, taj rep mi je najzabavniji rep na svetu, baš što se vidi da se sprdate. Zajebancija je, brate, no zajebancija je uvek najzabavnija, brate. Tako je. Znaš o čemu se radi? Što ti ljudi koji misle da je to ozbiljno, to su isti oni ljudi, što na pijaci kad sretnu glumca misle da je on lik iz svoje serije. Da šta mi, kad sam gledao, neki lik je, brate, pričao, ne sjećam se koji glumac, pričao je dalje glumio u onom, brate, Jasenovcu film. Da li Jasenovac. Glumio nekog negativca i kaže, kao možete misliti šta mi se deš, ulazim u taksi i taksija mi kaže, bret, ja znam da ti nisi onaj lik što sam te gledao, ali ja neću da te vozim. Da, ima toga. Ti koji gledaš kao, bret, bukvalno si rekao da znaš da nisam taj lik, kao, koji ti je, brate? Kao zašto, brate? Čerka od Steve emocije, brate. Čerka od Steve Žigona i Jelena Žigon je bila maltretirana u osnovnoj školi jer je Ćale bio nacista. Znači, čerka od ono ko... Ne, Jelena Žigon mu je žena. Ne, Jelena Žigon. Ja ne znam ko su ti ljudi. Ivana Žigon. Neki glumac koji je glumio u partizanskim filmovima. Ne, u Otpisanima je glumio Nemca. Znaš, meni trebaju živi ljudi. Da, kapiram, oni su ga mrzeli. Tako je, i onda su dete maltretirali, ona je duša postala malo i luda, tako da nema veze. Baš mi je žao, bre, to. Pa i meni. Dobro, to ne treba ni jedno dete da živi. Navodno. Ne možeš da kažeš tako nešto. Izvinjam se. Da. Ja sad smo ga smorili. Sve u redu, maturi, bit će dobro. Slab sam na decu. Ne, Ivana je porasla i postala navodno. Što bi rekao Mikri, meni imaš ti još sam slabiji na Ivane, mani me, bret. Da, jer imaš ti decu, maturi. Imam. Kako je do toga došlo? Seksom. Kada pčelica sleti na cvetić kojote. Dobro. Čekaj, nemoj ga smaraš. Klasično ga ne vadiš. I dobro, koliko si dobio dete i kako si odrazila tvoju karijeru repera? Ja si morao da nađeš tamo posao. Zamisli ove teške razgovore, brate. Ovo je odrazilo na tvoju karijeru repera. Ovo je težak razgovor u 2 ujutru, brate. Znaš ono kao, brate, kako se odradilo na tvoju umetnost to što si... Pa nije, brate, kad dobiješ dete ne spavaš, žena je nervozna, luda, hoće te ubije. Žena je nervozna i luda svakako, brate, imamo dete ili nemo dete. Tako je, ali to nivo... To zavisi od žene, u stvari. Nisu sve lude i histerične.
Ima mnogo dobrih žena. Sad sam da kažem, I feel pain in your voice. Čemu smo pričali? O ženama. O ženama. Možda ne treba pričamo o ženama, a? Ništa onda. Pokoj im duši. Dobro, da se vratimo na karijeru, to je ono što mene jako interesuje. Ujebote. Ovo uzbudilo ga. Ja te sam kažem, jel ti dete, ono, jel svesno da si rap zvezda? Zvezdica. Dobro, ali u repu, realno u repu si Imala je moment, brate, ono kad je kupim iz vrtića i idemo nazad kući i zaustavi me nekakva androgena osoba, pošto ja bih rekao da je to žensko, ali liči na muško previše i kao ajde da se slikam. Jako naravno, brate, slikamo se. I sad moja ćerka koja je popizdala kao, a zašto se ona slikala s tom? Kao, ti to prijatelj? Ako nije. A što se slikala s tom? Pa kao, voli moju muziku, pa kao da se slikamo. A zašto se nije slikala sam? I sad ja gledam kao... Ljubi otac. U stvari, to je... Pa nemaš muziku. Koliko ima godina sad ćera? Sad ima 12. Tad je imala, to je još bilo u vrtiću. Je li ima tendencije da ima muziku? Slušaj ovo, jedan mi dolazi, tata, ja sam razmišljala. Idemo. Sledeći koncert, kad imaš, ti mene pozoveš, ja dođem, otpevam nešto i tvoji fanovi postanu moji fanovi. Jao. Ja gledam, rekao, ne ide to tako. Rado ljubavi, ali ne ide to tako. Da tatini fanovi budu tvoji fanovi. Suviše si mlada. Što, brat, fanovi su fanovi, koga bole dupe koji su, brate, bitno je da ih imaš, brate, ono, to je ono što je kao sada... Vidi, druže, ja sam jedno vreme streamovao neke videoigre tenkove. Hoćeš da pričamo o fanovima Hane Adrović? A vidi, takve fanove nikad ne bi Nikad ne bi voleo takve fanove. Znači... Matori, popularnost je popularnost. To su bili Čiku fanovi, ja ne bih takve fanove. Nebitno, popularnost je popularnost, brate. Imaš brate. Bili Čiku, ali imaš i likove koji žele da napišu haiku poemu u kojoj je Hana Adrović glavna. Taj moment... I to i rade u komentarima, brate. Znači, šta su oni njoj pisali? Ja znam da je ona sve vreme to puštala namerno, jel kao rič i ostalo, ali mislim da je u nekom trenutku čak i nju smorilo. Onda je posle napisala knjigu o tome zapravo. Pa vidi, znaš kako je, bi ga cilj da... vidi, ako barem mi znamo ljude koji će da iskoriste sve, da postanu još slavniji. Ne mislim da je to da postane još slavnije, ja mislim samo da je htjela da unovči tu pažnju koju je dobijala. Pa to ti kažem, da monetizuje tu celu priču. Da. Ali, mislim... Što je skroz legitimno, meni se čak brate, i sviđa kako ta žena to radi, mislim ovako... Matori, pazi, ako ništa, svaka je čast na istrajnosti. Da. Ona godinama pije komentare, šta bi ti radio, a ti, brat... Pa dobro, znaš kako ona deluje kao ona znaš, riba koju to ne dotiče. Neke slabije osobe bi poklekle. Ali ona je lininovala u tu priču, matori, surovo. Ne, ona je jak lik, brat. Surovo je lininovala. Mislim, ja sam čuo neke priče o njoj, stvarno neću da ponavljam to, jer su to besmislene priče. Ovih se zove hvala ti puno. A kad te budem jebao, počneš da plačeš. Ložiš se, debeli. Pa naravno, nećeš plakati ovo lice. Sad kad se spotakneš ovde i padneš dole, dok se digneš, ja sam već na tebi. Vidiš, prazne pretnje. Prazne pretnje, brat. Realno su prazne, samo ću ga šoljiti, ne mogu doći do čamaka. Ali evo, pošto si se ložiš, evo ti još, brat. Nemoj. Sad šta god da sam htio da kažem, mislim, prosto... Hana Adrović. Previše neprijatno. Hana, realno hvala. Hana Adrović, inače, morat ću da insistiram da je dovedem ovdje kod nas u Ja bih jako volao. To bi baš bilo strava. strava. Ako ti nije sledeći gost, ne znam šta radiš sa životom. Ja sam bukvalno u fazonu, postoje ti neki ljudi koji bi ko Pokemone da sakupim da mi budu u podcastu i jedna od njih je Hana Adrović. Pritom, ja u podcast dovodim samo svoje ortake. Ja bukvalno nisam imao meni nepoznatu osobu u podcastu. Što ti dovoljno govori kako smo cool podcast. To je ceo koncept, razumeš? Ceo koncept je kao mi dovodimo naše ortake u podcastu. I ja sam realno, znaš da sam ja prva osoba koju Hana Adrović ikada intervjuisala.
I ona kad je trebala da dobije posao na MTV-u, napravili su je secret intervju gde kao moraš da imaš intervju ad hoc, da ti zapravo ne znaš ništa o osobi koju ćeš da intervjuišeš i kao... I ja sam u tom trenutku izašao mi je spot ili nešto, nemam pojma, i ovi iz MTV-a budu u fazonu super, tebe će da intervjuiše Hana Adrović, i ona jadna, znači otvara vrata... Brate, uvalili su i takvu dumbaru, brate, sa to. Bukvalno dumbaru, zato što je... Matori, zato što je on relativno poznat lik, ali moraš da budeš insider da bi znao za njega. Kako kaže moj brat. Verujem da pričamo o periodu pre 20 godina. Pre 20 godina, znači ono tipa... To je to, znači morao bi da budeš baš inside faca da bi znao njega koji i šta je, brate, u tom svetu. On je imao najbolju foru ikada, koja ide ovako: džaba ti što si poznat ako se voziš trolom. Kaže, to je najgora stvar na svetu. Pa to je... Mene bole dupe, iskreno. Dobro, to je univerzalna mudrost. Ja ovnujem trolu, brate, svaki put kad uđem u nju, brate. I ja, nema šta. Kako ti kažem... Ako uspeš da uđeš, brate. Nije problem u troli, Marko. Znaš ono, da si bio me 4 pila u troli bi bila. Ne, nije problem u troli, matori, problem je u ljudima u troli koji te gledaju ovako kao razumeš, jebi ga ono kao... Ja, znaš ti kad je Gledaj ovako, citirajući Georgea Carlina kad je rekao kao, pitajmo prosečnu osobu. Ajde da ne pitamo prosečnu osobu. Ajde da ne pitamo. Prosečna osoba je idiot, a hoćete da čujete poražavajuću činjenicu. Polovina čovečanstva je gluplja od prosečne osobe. Da, pa to je... Ja, Bože, Karlin je uvek bio u pravu. A teo sam da kažem, Tijana Dapčević prvi put kad je ušla u prevoz, nakon mnogo godina, zato što je bila u fazonu danas sam hrabra, ulazim u prevoz, opljačkali su je. Ukrali su je novčanik. Okej, to je samo zato što je nisu prepoznali. To je dobra teorija, znaš kao poznata ličnost, kao uđeš... Matori, da je poznata ličnost... Tako je, ne bi opljačkali. Ne, ali o tome se radi... Ne, nju nisu opljačkali, nju su pokrali. Znaš o čemu se radi? Znači, nije bila pljačka kao Tijana, daj pare ili život. Tebe pokradu kad ti viri, brate, novčanik, a poznata ličnost uđe u trolejbus sa svojim novčanikom na izvote, jer je poznata ličnost. Mnogo mi se sviđa, posle ovog litra i po ovog soka od jabuke, mnogo je bolji. Prijemčivije za mene. Leko pušta iz početka da snimamo podcast. Ne, mene je strah. Ne, to je zato što sam tiz. Ne, ako se ovo nastavi, napalit će me, će biti stvarno problem. Ne brini, brate, mislim da mogu da te prebijem napaljenog, brate. Vidi, i ja mislim da možeš, ali... Pazi, nećemo, prijatelji, nećemo. Jedina epizoda gde se nije napalio je bila prošla sa MC Marajom, kad je bila, razumiješ? Tad se jedino nije napalio. Želima se... tako rimuje. Ne kažem zbog nje. Kažem zbog njega. Majka, to rodece, brate. Stvarno bilo mi bez veze jeba. Baš ste surovi. Ne, stvarno lepo izgleda svoje godine. Svoje godine. Ali imam poštovanje prema njoj. Zbog toga što ono kao poštovanje. Da je Ruskinja dobila bi titulu heroja. Tako je. To je stvarno sramota. To je stvarno sramota što žene koje ne rode 3 i više dece ne dobiju neke... Ne, 5. 7, on ima 7. Odme 7 znam, a u Rusiji na 5. dete dobiješ titulu heroja. Tako, pa kako ti kažem. Ali oni nemaju... Ja mislim da oni nemaju toliko cigana, brate, pa... Ja sam to teo da kažem. Pazi, ovo nije kao, brat, ne mrzim nikoga. Mislim da je samo onu fazonu kao dodatak na kao 3. dete, kao mnogo super, na 4. okej, na 5. baš ni ne moramo. Ja mislim da je baš zbog njih tako napravljeno. Jeste. Pa, sasvim je moguće. Sasvim je moguće. Imate istine. Što nije u redu, brate, ali ako čekaj, ako hoćeš da povećaš svoju populaciju, brate... Nema tu kao ovaj može, ovaj ne može. Tako je. Svi stanovnici mogu ili niko. Braća cigani. Oni su naša braća. Znači, Srbi i ono kao... Isključio si mikrofon. Zaneo se brat. Srbi i cigani imaju neko čudno bratstvo. Znači, braća po materi. Bukvalno. Znači, to imamo ili po ocu. Nešto tako imam taj vibe, razumeš?
čudnosti, to sve izabrano da kažeš, ja ali mislim okej. da cigani vole luzere pa da nas zato gotive toliko, brat. Ja imam taj Jel mi utisak. smo najjači luzeri od svih na svetu, brat. Tako je. Srbi imaju taj ono kao Osjećam gubimo, jak ali autošovinizam. gubimo uzbrdo. Ne, brat, gledaj, ono, neko sam ko mnogo voli Srbiju, ono, živio sam u Americi, vratio sam se u Srbiju, znaš, onako i ko voli Srbiju, volim ja, ali kad, ono, pričamo o istini, ajde da pričamo o istini, brat. Ima nešto čudno u ovom narodu, meni je jako drago što sam Srbin, ja jako to volim. Takođe. Ali država hoće da me ubije. Ali država hoće da... Država hoće sve da nas ubije, brat, Mislim vidi šta rade, brat. Da je najveći problem u tome... Čekaj, gledaj ovako. Nastrešnica, helikopter, koliko oni, ne znam, one poplave. Možemo nabrajamo, brate, do sutra. Ima preko 100 Matori, koliko je bilo situacija da nas je država failovala? Previše. I nije problem kao, kad kažemo država, kao problem je u Srbiji. Ne, problem je u ljudima koji upravljaju Srbijom. A uvek je problem onima koji upravljaju. Šta, Srbija sama po sebi je jedna divna zemlja koja ima divnu prirodu. I divne ljude. Razumeš, i divne ljude koji imaju dušu. Tako je. Znači, svako ko dođe u Srbiju bude oduševljen ne zbog ovoga, onoga, nego zbog duše. Jer on tu ljubav ne oseti, brate, kad ode tamo, ovamo. Tako je. I to ja mislim da je... pomaže. Jedno pitanje za Offside-a. Kako su te ljudi gledali u Americi kad si im rekao da si Srbi? Evo, Leko pita kako su te gledali kao Srbina u Americi, pošto ne čujemo Leka. Pazi, bio sam u gotivnom momentu kad je izašao onaj GTA sa Srbinom. Aha, Niko Berić, da. to je petica, ali tako? Ne znam koji je, brate, znam kad je radio sam u onom Fad Rakersu i kad mi je došla ortakinja s kojom radim i kao, brat, menadžer je uzeo novi GTA. Pitala sam ga kako je. Pa šta ti je rekao? Kaže mi, glavni lik zvuči ko Johnny. Pa jeste, on je Niko Bjelić, ti si Nikola. Pa to sam im rekao, ne postoji lik sa tog prostora koji se zove Niko. Tako je. Da, ima Hrvatskoj, imam brata u Hrvatskoj koji je, mislim, brata od tetke koji se zove Niko. Gotovo. Niko. Slušajte mene, imam ideju za tebe. Ti si čovjek koji je ono kao definitivno u muzici. Ja imam teoriju da bi ova vlast mnogo lakše pala, da možemo napravimo narodnjak, znači ono kao južni vetar style, ali da tekst bude, da ga pravi kao neko kao Marcello ili kao ti. Znači narodnjak, ono hardcore, južni vetar. Ne može, brate, narodnjak da bude, da ga pravim ni ja, ni Marcello, brate, zato što mi nismo seljani, brate. A to ti pričam. Jel, znaš, no offense tu, ljak se ekipi, brate, svako ima svoj džir, to je cool. To ti pričam. Da bi cela Srbija mogla da čuje tu vrstu muzike, mora da bude južni vetar. Dozvoli mi da kažem nešto. Marcello. Bio sam na PZE, isticajem okolnosti na finalu Beovizije i cijelo veče sam maltene proveo sa Kepom. Morat ću da potpišem ugovor sa Kepom, jel? Kepa Goin. I Kepa mi onda ispričao priču da se nadovežem. Izvini što te prekidam, brate, ima priča za Kepa Goin, brate, ja ga zovem Kepa Goin, zato što moji ćale, brate, nikad nije pričao dobro, baš engleski, ono kad smo bili na Tajlandu, kad smo radili šverc 90-ih, on nije znao da kaže keep it going, pa je zvučalo kao Kepa Goin, brate. I ono kao Kepa i ono kao Kepa Goin. Vrlo specifično. Dakle, totalno nebitna priča, ne znam zašto sam ovo ispričao, bilo je jače od mene, aj živjeli, brate. Živjeli. Ti si ispričao, beži debeli. Blame ja sa Kepom i Kepa mi otkrije anegdotu iz Marcellovog života gde je Zdravko Čolić tražio da Marcello napiše pesmu za Zdravka Čolića, jel? I onda ih dobro, to je respekt za Marcello, brate. I onda ih je Marcello odbio jer je u fazonu ne mogu. Pa dobro, Marcello ne voli da radi za državu, to je razumljivo. Misliš da je to? Ali hoću da kažem, ne može svako, mislim kako ti kažem, nije to pitanje ni sad nekog integriteta ili nešto. Ja tebe razumeš što ti meni pričaš. Gledaj ovako, brat, ja bi mogao da napišem pesmu za Čolu, ali sad pitanje. Da li je Čola spreman to da otpeva? Tako je, da, pa dobro, naravno. Ne si Čolu koji kaže ono kao varim granje, puca po panturi. Varim granje. Varim granje.
Pucam na pandure. Mislim da bi moglo. Može, dodi kurve me jure. Da, može. Kurve jure, na. April u Beogradu. Pa tako, da. Kurve me jure, razne vizure, april u Beogradu. Da. Jo, gospode. Može. Inače, od Džutima ima jedan stih koji sam zapamtio. Kaže, ko voli da skija, završava navučen, kome sunce sija, proda sve iz kuće. To mi je tako dobar, kao stih od njega. Ja ga ne razumem. Pa, mislim, svi ga mi pomalo razumemo. Ja ga ne razumem, brate, šta to znači? A to, se zove, ko voli da se drogira kokainom, završava navučen, a ko voli da se drogira heroinom, prodaje sve iz kuće. Nema smisla i dalje. Da, dobro, okej. To je lepota vutre. Nikada ne postaneš onaj najgori propalitet. Gledaj, vutra ne izaziva fizičku zavisnost. Znači... Ne bi se složio. Ne bi se složio ozbiljno. Ne bi se... Pa prvo, ti si specifičan. Imam želju da prebijem tvog co-hosta. Ja sam za. Vidi, dođi. Jel to je jedino što fali ovom po podcastu? Nemoj me teraš, brate, na zlo, ja sam dobar čovjek, brate, nemoj me teraš na zlo, brate. Pa što bi me onda tukao? Pa zato što sereš, brate. A to ti je primarna stvar sa mnom, druži. Ej, legalize! Ali vidiš, ja podržavam isto legalizaciju. Ja podržavam dekriminalizaciju totalno. Gledaj, ako sva naučna istraživanja pokazuju da ne izaziva fizičku zavisnost... Dobro, slažemo se. Evo ja, kao lik koji riva preko 25 godina, kažem ti, ne izaziva fizičku zavisnost. Tako je. Onda nema šta da pričam. Tako je. Iako je ovo podcast o kome pričamo. I nije dobra za svakoga. Ja se slažem oko toga. A nije dobra za svakoga. Gledaj, brat, 100 ljudi, 100 čudi. Ti uzmeš aspirin, brate, pa nije dobar za svakoga, koji je kao definisan kao legalni lek. Ja sam za da se svi narkotici dekriminalizuju, a verovatno sam i za to da se marihuana legalizuju u Srbiji. Brate, nešto je rekao predsjednik Kolumbije za kokain? Ne, to je rekao Kokaniđa. Kokaniđa je rekao, da Maradona je rekao ako je kokain droga. Ne, uđi u novi šta je rekao milenijum. Kokain? Dobro. Kaže, kokain je manje štetan od viskija. A dobro, to je baš onako jedna jaka izjava. Pa u Kolumbiji, tamo gde je čist kokain, onda jeste normalni. Njegova premisa je bila kokain je ilegalan samo zato što je u Južnoj Americi. Da ga vi proizvodite, bio bi najilegalniji na svetu. To je dosta realna priča. To jeste dosta realna. To je dosta realna priča. Mislim, tamo ljude peru zube. Ne. Ja pričam, licemerje postoji, druže, to niko. Mislim, licemerje i za marihuanu postoji, ali ja nisam u tom. Licemerje za marihuanu je najveće, brat. Najveće. Pazi, jedina droga koja ne izaziva fizičku zavisnost. Ima toliko studija koji dokazuju. Pazi, psihička zavisnost. Brat, ti ako si debil, ti možda budeš psihički zavisan na ćušku, brat. Znaš, ja sam navikao da... Ja znam ljude koji su psihički zavisni na ćušku. Ja moram što kažem, od toga ne dodiruj me, sve više i više me udara i sad je počeo da zamanjuje na mene. Nemam para za nove naočare, druže. Bole me kurac, brat, da vas dam, ali mene ne bole. Samo reci da iskidem. Najabo si, daj mi još soka od jabuke, brate. Pa ne, ja vidim da to ide ka tome. Daj mi neku motku leko, molim te, razume. Nećete spasiti, debeli. Imaš ove silne knjige iza sebe, znači nešto će te odbraniti. Imaš Pulp Fiction. Da, većinu sam čitao i dalje mu neće pomoći. Tučiću ga Pulp Fictionom. To znam, ne može ti pomoći. Citirali ste Pulp Fiction, tako da možda koristiš kao štit. Šta hoću da kažem, ja se s tobom slažem. Moj problem je bukvalno objašnjavanje klincima i ljudima šta je to gudra. Razumeš? Gledaj, objašnjavanje klincima za bilo koju gudru. Sačekajte dok se ne razvijete skroz, pa se onda ubijajte, zato što skraćujete sebi potencijal koji može da se razvije. Evo, vidi kako me sad drži za rukicu, a ovamo je bio ugrožen, brate. Da. Nisam ja ugrožen. Folirantu jedan, ne beži od mene, ne nego sad bradavica mi se nadražala i sad sam u problemu.
Inače, bradavice mu se stalno odražuju od kako je bio u South Parku, brate. Ne u South Parku, nego... Pa mislim, jeste kao South Parku, na Klinika show, pošto znaš da je bio na Klinika show. Znam, gledao sam ga, brate. Ti si ga gledao uživo, ja sam gledao na televizoru. Iskreno, bio sam iz fazona, nisam vidio loši stand-up, ne pamtim, brate. Bukvalno. Ali imao je krilca na leđima, pa mu oprašta, brate. I Vikler ga je tovario, tako da... Da, i tovario sam ja Viklera. Pa i nisi nešto, Bog zna ko. Nije bilo... Viklera je život istovario, ne mogu ja toliko da ga tovarim. Nije se desilo, brate, barem ono što sam ja video, brate. Da bi se sudeći On kako... je tebe istovario, brate. Nije u stvari tebe, on je nekog istovario kao, brate, ajde, treba i drugi ljudi da nastupaju. Nije. A ja mislim da je istovario lika pre tebe, brate. Nije, pre meni je bio fin, voli mene Vikler, razumeš? Čak si setio... Da, pozdrav za Viklera. Brat Vikler, izvini što ti se nisam javio na Klinika talent show. Nisam mogao da ti priđem, brate, bio si okružen ljudima, brate, ja nisam mogao se probijem. Okružen mrtvima, što bi rekla TV serije. I strip. A teo sam kažem nešto vezano za kliniku, ali nemam pojma. Mislim, to je sad svuda na internetu, taj tvoj nastup, jel tako? To sad svi mogu da vide, tu katastrofu, a? Jeste, mogu. Paturi, šta ti bi da uradiš onako nešto? Druže, kad uđeš u 53 godine, imaš ženu i kapiram, bole te kurac za sve, ono. Vidiš, on će da ti igra u spotu. Ona je nastup bio bukvalno bole me kurac za sve. Tako je. Fuck you. To je naš kojet. Tako je. Priča tamo kako drke kurac pred psom, brate, ono u fazonu dolazi, brate. Piša, molim. Ma, šta god ti čini srećnim, brate. Piša. Tako je. Ono nije bilo smešno, brate, samo da znaš, ono. Vreme je da mu neko kaže. Volim te, ali ono nije bilo smešno. Vreme je da mu neko kaže. Znaš koje je bio moje mišljenje? Šta je bilo tvoje mišljenje? Rekao, kapiram, brate. Dobro. Kad si ovo smišljao, u tvojoj glavi je bilo smešno. Tako je. Druže, druže, pravim reel od ovoga i plaćam da se emituje i puštam Jasenki njegove devojci. Slobodno. Ovo je... Matori, hvala ti. Kao što si učinio puno za mene da se oćelavim, kao što si učinio puno za Saleta sada da ide u teretanu, nisi mogao bolju stvar da učiniš. Ko je tu? Da mu kažeš, ja volim da pričam istinu i zbog toga sam veoma omražen, ali istina boli pa je malo ko voli, brate. Tako je. Vidi ga, on se smeje, ali plakao bi. I moram da kažem, mislim, stalno se zezamo na temu Patreona, ali realno, skoro da nam niko ne uplaćuje Patreon i jako je bitno da nam se uplaćuje ako hoćete. Koje ste pičke, brat. Tako je. Stvarno jeste. Zato što mi kukate u komentarima tamo kao nema epizode. Nema epizode, brate, niste platili. Platite, bit će epizode. Platite, ljudi! Trebaju mu krofnice da pokrene ovaj podcast. Tako je, nije ovo Buckas podcast za džabe. Brat, šećer je energija. Moramo i Leka da nahranimo, hoće da usahne tamo za kompjuter. Snimi još 3 sezone i onda umire. Ti razumeš? Ja vas pozdravljam, ja i moje narajcene bradavice. Hvala vam puno što ste nas pratili. Ja ću da ih zaštitim od zlog Bvane. Komentari uvek radi slobodno. Napravit ćemo jednu epizodu gde čitamo samo vaše komentare. Volim vas puno Kojot i bilo mi je drago što sam Bvanine ruke osetio na svome telu. Znači, ubiću se. Bukvalno. Sljedeći put da me platite za ovo sranje. Dogovoreno. Vidimo se sljedeći. U naturi. Ne, samo keš. Ako vam se dopada Buckas sadržaj, pogledajte neki od prethodnih klipova i pretplatite se na naš kanal.